decenije unazad i stalno nekako krčiš put mladima, tako da ja verujem da je svim tim mladim umetnicima nekako mnogo lakše da stanu, da otpevaju, da pronađu sebe možda u nekom potpuno drugom ruhu, jer si ti tako i onako ide i gura sve levo i desno, ali zato imaš onako, kako bih rekla, jednu težinu, jedan teg oko vrata koji je neminovan kada je u pitanju neka inovacija. To kao da ne ide jedno bez drugog. Pa mi mladi umetnici moramo da se podržavamo i da jedni druge motivišemo. Opet naglašavam da mi mladi umetnici treba da menjamo svet, treba da guramo unapred, treba da pomeramo granice. Neko manje, neko više mlad, ali ja moram da kažem da sam ja osoba koja je navikla na jednu vrstu borbe sa određenim predrasudama. Meni čak to više nije ni teško, nije mi ni više ni čudno. Negde sam možda i jedan šablon kako jedna žena može da izdrži, preživi i nastavi viša nego ikad i možda jača posle svega što ju je možda zadesilo. Ja uopšte ne kukam i ne žalim se, jer ne bih bila ovde gde jesam da između ostalog nije bilo ni tih prepreka, tih teških momenta u mom životu, zašto da ne, hejtera, ljudi koji me nikada nisu podržavali. Između ostalog i oni su me napravili ovakvom kakva ja jesam danas. Možda su mi bili dodatna motivacija i snaga i inat da budem ovdje gde jesam. Za njih sam snimila jednu interesantnu pesmu, Minut ćutanja, zove se Minut, na drugom albumu, i ja im se na toj pesmi na kraju u stvari zahvaljujem, jer su oni razlog što sam imala dodatnu motivaciju da se borim na ovakav način. Možda da mi uvek sve bilo glatko i lako u životu. Ne bi bila danas ovo što možda ne bi bila. Ne bi bila sigurno. Da završim tu rečenicu. I Šlagvort si mi svakako dala za te poruke. Svi tvoji tekstovi imaju tako teške, jake, pametne poruke. Mnogo ih je. Sad kada bismo išli redom, neka slušaju album, pa neka vremenom albume i neka sami shvate vremenom šta je to Jelena tačno tela da im da do znanja i svima nama. Koju bi ti možda poruku uspela da kao jednu izvučeš iz ovog koncepta zvanog Alfa i Omega, kada bi morala da biraš? Hrabrost, to je negde i mislim da je to i sinonim za ljude koji u jednom sistemu predstavljaju alfu i omegu, početak i kraj. To je hrabrost, jer bez hrabrosti, bez spremnosti da se rizikuje ne samo u poslu, nego i u životu i u odnosu sa ljudima, sa predrasudama, nerazumevanjem, medijima koji su negde bili možda i moji najveći prijatelji i najveći neprijatelji, da se to sve shvata na pravi način, da je to sve, makoliko teško bilo da se ne shvati lično, da je to ipak show biznis. Tako je. Hoćemo pred kraj ove konferencije da spomenemo statistiku. Ja verujem da ti iz prve ruke zajedno sa svojim timom imaš brojke koje su impozantne kada su u pitanju pregledi, pa evo još jednom da pomenemo, istaknemo ono što se desilo u prethodnih manje od 10 dana. Pa statistika je nešto što je jako bitno, pogotovo klincima. Ja sam neko kome ta statistika uvijek ide na ruku. Moram da kažem da ja imam statistiku koju imam bez ikakvih plaćenih kampanja, bez ikakvih kupljenih predmeta, pregleda, lajkova i plaćenih marketinških tih internet kampanja. Meni to prosto ne treba. Naravno, na prvom mestu je to da li će pesma biti veliki hitovi, ali eto, ta statistika meni ide na ruku i bez plaćanja. To je nekako u današnje vreme moderno da se to kupuje i plaća, ali to rade samo oni koji nemaju to organski i prirodno, jer to je sve fake. Ako nemaju organski i prirodno, svakako će to kao jedan balon da se izduva posle, čim taj novac istekne posle nekih 15 dana ili mesec dana. Kad je reč o mojim statistikama, već sam rekla svih
svih 19 pesama je prvih 20 u trendingu, i prva, druga, treća, četvrta. Ja čak mogu i da kažem da sam ja možda, ajde, da se našalim pa da kažem da sam izdala 2 albuma, da bi se ta 2 albuma takmičila ja kao alfa, ja kao omega, da bi imala konkurenciju. Sama sa sobom, pošto očigledno. Pa ja sam trenutno u trendingu sama sebi konkurencija. Izbacujem sebe sa prvog mesta, drugog, trećeg, petog i 10. I kako se osjećaš dok posmataš to? Pa borba je u meni velika i na tim top listama, ali kažem, mi smo tek počeli, mnoge statistike još nismo ni dobili, jer tek je drugi album izašao pre neki dan. Tako je, 20. Drugi album je izašao pre 2 dana. Mi ni nemamo prave statistike, imamo statistike za prvi album koji obara sve rekorde, a za ovaj drugi minut ćutanja svima, pa hvala im. Hvala tebi još jednom. Samo bih voljela da istaknemo ovu poruku na kraju pesme Carly Beach, da je budućnost neispisana. Da li bi voljela da nam to malo pojasniš ili da nam ostaviš da mi o tome razmišljamo? Kad je reč o meni i o mojoj karijeri, ja imam nekako jako osjećaj da sam ja otvorila jednu novu eru kad je reč i o mom životu i o mojoj profesiji i mojoj karijeri. Ja sam, nažalost, zbog velike pauze doživjela i smenu generacija. Tačno, ali smo i dalje mladi. Pa ne, mnogi su ostarili, ja nisam. Samo sam dočekala novu smenu generacija gde ja sad njima moram da opet prođem sve ono što sam sa prethodnom generacijom, sa njihovim mamama i tatama. Sada moram i deci da objasnim, njihovoj deci da objasnim šta znači alfa i omega. Svaka čast na tom zadatku. Prijatelje samo. Imamo još jednu jako bitnu stvar, tačnije 3 jako bitne stvari. Slušamo. Prva je, pošto naravno svi znate da ovo nije kraj, ovo je samo početak jedne ozbiljne velike kampanje, da se namestim kao pravi političar, pa da počnem. Prva najbitnija stvar da 8. septembra mogu da najavim jako bitan, veliki i ekskluzivni event koji će se desiti u Beogradu. Uskoro ćemo otkriti i lokaciju gde ćemo premijerno uživo izvesti sve nove pesme, a ići će i live prenos na televiziji, ali ćemo uskoro otkriti i lokaciju. Druga jako bitna stvar je ta da će se od 1. septembra naći u prodaji tvrde kopije mojih albuma, znači u obliku CD-a, pa čak i ploča. Nisam baš toliko stara da kažem seta, znam da se to više ne proizvodi, ali svakako nosača zvuka. I treća i možda meni najinteresantnija stvar je, mi smo snimili za sada ovaj jedan spot, jedan video za album Alfa. Ja sam neko ko, za razliku od mojih kolega, ide na kvalitet, a ne na kvantitet, tako da smo za sad snimili samo jedan, ali vredan, ali ono što čitav Balkan i svet očekuje je mnogo novih spotova koje ću ja snimiti i za album Alfa i za album Omega. Meni lično smatram da ćemo to sledeći video za jednu od balada, ali kažem, mnogo inspirativnih pesama. Mi nismo bogati, ali smo ambiciozni, tako da ćemo se potruditi da nađemo način da ekranizujemo sve pesme. Ispravit ću te s početka konferencije kada si pominjala neku pauzu. Ja zaista ne znam o kojoj pauzi si ti govorila, jer verovatno je ovo bio mukotrpan rad i zadovoljstvo i teško doći do ovoga danas, a samo ste vi znali šta nam zapravo pripremate, jer evo koliko čujem i ja koja sam bila na neki način uključena, ne znam za ove 3 nove stvari koje nas čekaju od septembra, tako da očigledno da sa tobom iznenađenjima nikad kraja. I bravo na tim iznenađenjima što ste ih tako čuvali i što ste nas zaista svaki put i više od očekivanog pružili. Za kraj, eto da spomenemo prijatelje, ja verujem da postoje neki jako važni ljudi koji su ti donekle pomogli da zajedno sa svojim timom sve ovo izgleda dobro i skupno. Pričamo o medijskim prijateljima. Tako, naravno, na prvo mesto pomenula bih stvarno velike, prave prijatelje čitavog ovog projekta, to je Telekom ili MTS,
Steve Madden koji je glavni sponsor i videa, ali imamo priliku da ih vidimo i u ovom prvom video ostvarenju i MTS i Steve Madden. Naravno, naša saradnja će se nastaviti, jer bez takvih prijatelja prosto teško je sve ovo uobličiti i završiti na pravi način. Hvala ti mnogo, ogromno je zadovoljstvo biti ovde danas sa tobom, sa tvojim timom i zaista vam želim mnogo sreće, ali nisam ni sigurna koliko vam je sreća potrebna, jer vi ste učinili sve da ovo zaista izazove jedan zemljotres. Mnogo sreće, ja ću sad samo reći medijima, verovatno ste upućeni to da će Jelena davati pojedinačne izjave, ali u otvorenom studiju koji je ovde napravljen na krovu galerije, vidjet ćete koliko je to tek dobro urađeno, tako da samo malo strpljenja i sve što želite možda još da saznate što nije rekla, svakako ćete dobiti od nje. Hvala još jednom na vremenu i hvala vama, hvala tebi.